IKT klaster Centralne Srbije uz podršku ambasade Švedske i grada Kragujevca organizuje IT konferenciju pod nazivom IKT Startup i poslovna saradnja između Srbije i Švedske. A o ovoj konferenciji, ali i o IT sektoru u Kragujevcu razgovaram sa Branimirom Đanopoljcem, direktorom klastera. Dobar dan, dobrodošao u Mozaik. Dobar dan, bolje vas našao. Konferencija je dakle 7. decembra. Šta je ono što ste pripremili i ko su sve gosti koji će doći u Kragujevac tada? 7. decembra kreće jednodnevna konferencija, IT konferencija u Kragujevcu pod pokroviteljstvom Švedske ambasade u Srbiji i grada Kragujevca. Tema konferencije, kao što i sam naslov kaže, to su IKT startupi i mostovi saradnje među Švedske i Srbije. Te dve teme su nam sada u fokusu iz prostog razloga što kada pričamo o mostovima saradnje među Švedske i Srbije, tu ćemo pričati na koji način mogu IT firme iz Srbije i uopšte iz centralne Srbije, iz Kragujevca, da se plasiraju na zahtevno švedsko IT tržište s jedne strane, i tu ćemo imati firme koje posluju, naše firme koje uspešno posluju već duži niz godina u Švedskoj, ali ćemo imati i primere firmi koje su iz švedske firme koje posluju u Srbiji. Drugi deo dana će biti usmeren na IKT startupe ili IT startupe. Tema ovog dela je onako šira. Mi smatramo iz IT klastera i generalno sve naše kolege da Kragujevac i uopšte naš region ima mnogo potencijala. Mi smo univerzitetski centar, imamo dosta studenta, može da bude još iz oblasti IT-a, ali nekako mladi ljudi još uvek ne idu ka pokretanju sopstvenog biznisa, pogotovo IT startup. Podelili smo i na IT start i startup. Zašto smo to rekli start? Jer u smislu mi želimo ovim događajem da motivišemo mlade ljude i uopšte sve ostale da pokrenu svoj IT biznis s jedne strane, s druge strane da pokrenu svoj IT startup. Zašto to razdvajam? Jer IT startup ima poseban svoj put i to podrazumeva dosta nekog odricanja, ulaganja i razvoja sopstvenog proizvoda koji posle treba da se kroz različitu podršku, fondove da se plasira, ali na globalno tržište. IT biznis može da bude i za naše tržište i za strano. Na našoj konferenciji biće dosta imena. Još uvijek nećemo da otkrijemo sve, s obzirom da ćemo zvaničnu agendu da već preko sutra da promovišemo, ali reći ću samo da okupit ćemo dosta firmi, dosta start-upova. To je, mislim, bitno za našu publiku da čuje kako je moguće u Srbiji pokrenuti svoj IT startup i kako ga dalje razvijati. A postojeće preduzeće mogu da čuju kako svoj biznis, to jest IT biznis, da promovišu na švedskom tržištu. Dakle, puno gostiju, puno zanimljivih tema. To je vrlo perspektivna delatnost postala u Kragujevcu, čini se u poslednje vreme. Sve više se o tome govori. IT zanimanja su najtraženija praktično na tržištu rada u gradu. I vi imate obuke. Kako stoje stvari kod vas? Pa mi, da kažem, pokušavamo, naravno, da su tu na prvom mestu formalni sistem obrazovanja obezbeđuje jedan broj dosta kvalitetnih IT kadrova, ali to nije dovoljno. To smo već pričali u ranijih puta kada smo se sretali. Sada imamo, cijela Srbija ima oko 19.000 programera, a moglo bi da se zaposli bar još 30.000 u ovom momentu. Tako da mi sa svoje strane pokušavamo da kroz neki neformalni sistem obrazovanja da što više pomognemo našim firmama i firmama iz okruženja da dođu do kvalitetnog kadra. Tako smo mi, imamo svoje standardne komercijalne kurseve
koji su praktično, kako je vreme pokazalo, postali kursevi za prekvalifikaciju. Dosta ljudi iz drugih branši jednostavno ne može da nađe posao, hoće da se okuša u IT-u. Naravno, ne mogu svi da uspeju jer je zahtevno zanimanje, ali ima dosta onih koji uspu da jednostavno vrednim radom i trudom da kroz naše kurseve samo, da kažem, započnu taj put. To je ono što mi nudimo. Evo sad ekskluzivno mogu da najavim i u ovoj emisiji, ovo je totalno sveža informacija, mi ćemo pokrenuti i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije nam je odobrilo projekat za najmlađe. Mi smo imali pilot projekat Junior IT Akademija, a ovog puta dobili smo projekat Hey Ti IT, tako je naziv programa, inovativni mehanizam obrazovanja osnovnoškolaca za programiranje. Projekat će trajati pola godine i priliku da se obučavaju imaće skoro 40 mladih osnovnoškolaca i da prođu kroz jedan dvomesečni intenzivni kurs programiranja. Na ovaj način mi pokušavamo znači s jedne strane obučavamo starije, da se prekvalifikuju i da se bave IT-em. Eventualno neke obučavamo i one koji hoće da se usavrše. A s druge strane, hoćemo da i najmlađima pružimo šansu da počnu da razmišljaju o tome da mogu time da se bave u budućnosti. Što se tiče IT konferencije, bitno je da se vratimo na nju. Ona će biti naredne srede, 7. decembra od 11 časova. Registracija je od pola 11 do 11 i mi očekujemo od 150 do 200 ljudi. Veoma je bitan događaj. Takvih događaja mora da bude što više. Tema je veoma aktuelna. IT startup jednostavno je u svim drugim regionima Srbije krenuo. Beograd, Novi Sad prednjače, ali mi smo tu da kažemo tu kapislu prvu inicijalnu zapalimo, jer mladi, opet ponavljam, imamo dosta potencijala, mnogo kvalitetnih programera i mladih ljudi koji siguran sam da imaju već svoje ideje, ali jednostavno nikako da krenu taj naredni korak. Na ovoj konferenciji će imati priliku da čuju šta znači pokretanje IT startupa, koje su to šanse, koje su to izazovi, da čuju kako su to neki drugi radili. Imaćemo dve grupe startupa. Prvi će pričati startupi koji su sami počeli, znači bez nečih sredstava i finansija, i oni koji su dobili preko nekih izvora poput Start Labsa i drugih nekih fondova ili nekih akceleratora, koji će pričati kako uopšte funkcioniše i ta priča. Odnosno, imate inovativnu ideju, hoćete da je promovišete, da dobijete neku podršku, nefinansijsku i finansijsku, kako cijel taj sistem funkcioniše. I također imat ćemo i minimum dvoje predstavnika, jedan iz akceleratora, a drugi je domaći, da kažem domaći podsticajni fond koji će motivisati, koji je na raspolaganju mladim ljudima da otpočnu svoj sopstveni biznis ili startup, kako već lakše. Zbog čega Švedska? Odnosno, šta je specifično za Švedsku, a što je vrlo značajno za nas kao region i naš IT sektor? U saradnji sa ostala 3 IT klastera u Srbiji mi smo radili određene istraživanja i ispitivali smo naše članice. Naša 4 klastere imaju zajedno preko 100 IT kompanija i njih smo pitali kroz određene upitnike koje je vama najpoželjnije tržište. U jednom momentu pokazalo se da im je najpoželjnije, znači ne jedino poželjno, ali najpoželjnije švedsko tržište, i mi smo se kao IT klasteri usmjerili na tu stranu. I to nije slučajno što je sada što ovo realizujemo s ambasadom Švedske, jer smo imali čitav niz koraka u posljednjih godinu i po dana gde smo za naše kompanije radili kontakte, pokušavali određena povezivanja. Imali smo iskorije u Göteborgu pre mjesec dana. Upravo sam ja vodio jednu delegaciju naših IT firmi u Göteborg gde smo pokušali da ih povežemo sa kompanijama u Švedskoj. Znate i sami, iz par razloga. Jedan je da pokušaju zajedno da prave neke proizvode, drugi je da pokušaju da za njih rade neke proizvode, da naprave neke outsourcing aranžmane i generalno da pričaju sa tom biznis zajednicom i eventualno koji su možda najefikasniji načini da oni možda otvori svoje predstavništvo u Švedskoj.
Švedska je veoma zahtevno tržište, veoma razvijeno i zahtevno IT tržište i veoma poželjno. Znači, nismo samo mi zainteresovani za to tržište. U tom prilikom su boravile znači, pored naše zemlje, bile su tu i Makedonija i Bugarska. Tako da je bilo više od 30 IT firmi iz našeg, da kažem, tog regiona. I mi smo se predstavili njihovoj javnosti. Znači, ovo je konferencije samo sljedeći naredni korak. Švedsko tržište i Šveđani su onako čuveni po svojoj nepoverljivosti. Jednostavno morate da imate više iteracije sa njima, to mora da traje nekoliko godina, ali u momentu kada opravdate te njihove visoke zahteve, jednostavno isplati se svim kompanijama koje su to uspele. Nadamo se da će tako i biti. Hvala puno na ovom razgovoru i gostovanju u Mozaiku. Hvala vama. Ordinacija opšte medicine Alter Medica 20% popusta